dve lokacije gde provodiš vreme, studio i stan. Jeste, provodim vreme kući s obzirom na situaciju i ono, trudim se da dođem u studio čisto da malo se i proluftiram i jednostavno sklonim misli sa ove stvari koje se dešava i ovde i svuda u svetu. Tako da ono, to je to u suštini zadnjih par dana. Kako utiče na tebe? Sa svih strana smo bombardovani informacijama o virusu, igrom slučaja nosi naziv korona. Pa od kad se pojavio još u Kini prvi put, brda mi je nekih poruka stiglo na Instagramu da bih trebao da snimim pesmu Virus i tako dalje, mislim što je kako bih vam rekao, netipično za mene da se kačim na neke tako stvari. Ne bih iskreno voleo da me ljudi povezuju sa nečim što je opet nekome učinilo nešto loše i za neke stvari gde su pojedini ljudi izgubili svoje najbliže, tako da puno stvari u poslednjih par dana od kad je u Srbiji se desio, da kažem, bum sa samom tom situacijom oko virusa, dolazi do mene. Ja ono što mogu da kažem je da apelujem na ljude da se drže uputstava i da ostanu kod kuće barem dok se ta situacija ne umiri. Okačio si fotografiju na Instagram gde si isto poslao apel svojim fanovima i pratiocima da budu odgovorni. Jel ti se čini da možda neki nisu poslušali taj savjet? Pa moje je nekako bilo da ja, s obzirom da, da kažem, utice koje imam na tim društvenim mrežama, iskoristim to da jednostavno pozovem ljude na oprez i da se na neki način potrudim da im skrenem pažnju da je situacija, koliko mogu da vidim ja, ozbiljna. Tako da ostanite kod kuće i dok sve ovo ne prođe. Pomenuo si malo pre da ti stiže dosta poruka, vidim da dosta storija ripostuješ gde se svi javljaju da je sve okej, da nema brige. Pa eto, to je onako jedan pozitivni, da kažem, gest koji je, jel te, Gastos ludi pokrenuo sa Tajlanda, pa je to nekako postalo sad učestalo, da kažem, u zadnje vreme. To je jednostavno samo doza neke pozitive koju ja pokušavam da unesem u celu situaciju i jednostavno da neku vedrinu dam svim tim ljudima koji su, jel te, kod kuće ili već gde u nekim izolacijama od svega ovoga. Za kraj, pretpostavljam da imaš još nešto mnogo bitno što bi volao da poručiš svojim fanovima dok traje ovaj period izolacije. Pa ništa, eto, kao što sam i na Instagramu rekao, neka ostanu kući da bi ostali bezbedni, neka pripaze eto na svoje ponašanje, na svoje kretanje u nekom narednom periodu i navijamo, kao što sam rekao, da ostane jedan jedini pravi korona, dobri korona, novom svetu. Hvala vama.